Dobrodošli. Još jedna iskrena priča i iskrena priča o muzici. Muzika je sastavni deo naših života, okosnica mnogih života ljudi koje znamo, koje srećemo na ulicama ovoga grada i šire i nešto o njihovom životu i njihovom uspehu čini se da znamo. Međutim, kako izgledaju ti putevi, koliko su teški, kakvi su izazovi bili pred njima, šta su prevazišli i kako danas razmišljaju, to će biti deo našeg večerašnjeg razgovora. Gospodin Kornelije Kovač sa mnom večeras iskreno. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, tu sam. Kada kažemo iskreno, šta vi kažete? Šta za vas znači reč iskreno? Iskreno, pa znači da ne izmišljam neke velike stvari koje nisu postojale ili biti iskren znači reći sve ono što jeste. I ne stideti se ni grešaka u životu. Ja sam nedavno, pre 2-3 meseca, imao jedan neki autoportret. I tamo sam u tom autoportretu ispričao kako sam došao na prijemni ispit na Beogradsku akademiju muzičku i rekao sam da me nisu primili. Naravno, čak smo išli u tu sobu gde su bili ti pozdrav. Da se setite starih uspomena. da, kao. Da. Ali mislim, znate, onda život je opet iskrojio svoje. Onda sam ja otišao u Sarajevo i otvorili se, ono, Sezam se otvorio tamo, onaj, mislim, televizija, svirke, putovanja, pevači, indeksi, pa imao sam i nekoliko svojih grupa i tako dalje. To zapravo znači da neki, uslovno rečeno, padovi u životu nas dovedu do nekih boljih puteva. Pa jeste, jeste, jer čovjek ovaj se ne, kako kažem, ja kad sam bio odbijen na akademiji, ja sam imao osjećaj da se ta kula od karata koju sam ja pravio kod kuće u Subotici, ja sam odrastao i školu išao u Subotici, to je delovalo kao kula od karata, samo ono, se srušilo i šta sad? Kao ne postoji nikakav drugi izlaz, samo to, kao da, Beograd. Pa Beograd trolejbusi, pa beogradske devojke, pa ne znam, mislim ono, sve je bilo posebno Beograd. Međutim, neki ovaj dečko, mladić jedan koji svira violončelo, kaže, pa što si sad se tu zakačio? Kao, zašto baš Beograd mora da bude? Da, slušaj, kaže, ja idem na akademiju u Sarajevu. Kako akademija u Sarajevu? 61. godine je u pitanju. Kaže, pa ima, brate, raspitaj se, ja ću da te pitam. Kaže, ja odem u Sarajevo, položim ispit, ovaj ispit, i posle mesec dana već sam svirao na igranci, zarađivao, javim svom ocu, ovaj, pošaljam telegram, tata, nemoj da šalješ više pare, dovoljno zarađujem za... Svoj sam čovek. Jes. Da, kakvi su strahovi pred vama eventualno bili, dakle, u trenutku kada trebate da prođete u Sarajevo, kažete 62. godina, okolnosti potpuno drugačije, a vaš san je možda tamo? Jeste se bojali nečega? Pa ne, nisam, ali mi je bilo čudno da idem u Sarajevo, nisam nikad bio u Sarajevo. Bila je druga varijanta Zagreba, a mi u Zagreb sam se slabo svraćao u to vreme kad sam imao 18-19 godina. Tako da, bilo je iz početka, mislim, ono kao šta sad, kako. Negde kod Većnice, one u Sarajevu, sam spavao 7 dana kod nekog, kod je tog prijatelja, u stvari, koji mi je rekao da dođem u Sarajevo. I posle 7 dana sam već našao neki stančić i tako dalje. Tako da, onda upoznaš studente nove, od svuda su bili studenti iz bivše Jugoslavije, su i Dalmatinci, i Makedonci, i Hrvati, profesori, ja sam mislio da su to sad neki profesori kao druga liga, međutim, ispostavili su da profesori putuju iz Ljubljane, iz Zagreba, iz Beograda, svi su putovali, i svi su bili odlični, profesori, svi su imali imena onako. Tako da sam bio iznenađen. Naravno, kao i u srednjoj školi nisam mnogo učio. Mislim, više sam osjećao šta to treba da bude. Nekoliko puta sam bio i opomenut, pazi, nećeš proći na ispitu ako opet pišeš te paralelne kvinte. Ali ostali verni svom snu, odnosno svoje želji da napišete baš takvu kompoziciju? Pa, mislim, pravio sam i takve, ali nije to u to vreme bilo toliko važno koju vrstu. Pojavili su Beatles i Stonesi, naravno, ceo svet je to kopirao i mi smo kopirali tamo u Sarajevu, ali ono što je bilo bitno da se svira i da postoji
želja da se svira zajedno, da se nešto novo napravi. U to, kažem, vreme su Beatlesi bili ono svuda, svaki haustor, kao verovatno i ovde i svuda. Mali bend. No, bend, ne bendovi, to su one češke gitare, Jolanda, mislim da je firma se zvala. U tim haustorima stoje i vežbaju. Pevaju nešto od Beatlesa. She loves you, yeah, yeah, yeah. I volili se i pevali lepe pesme. Sada da se vratimo malo unazad, potičete iz muzičke porodice. Je li muzika bila već utkana u vaše vaspitanje? Je li vam rečeno da bavit ćeš se muzikom, to je dobro za tebe? Ili je nekako to paralelno išlo i jedno i drugo? Jeste volili muziku od prvog momenta? Jeste, otac je bio, svirao u filharmoniji, violinu. Međutim, predavao je violinu u muzičkoj školi. Osim toga, nije samo to, svirao je klavire pristojno, svirao nije, znači bio klavirista, ali je pisao aranžmane, vodio omladinski orkestar neki u Subotici. On je osnovao omladinski festival u Subotici, recimo, gde su svi posle cele Jugoslavije dolazila i nastupala ovi pevači i tako dalje. Deda je bio dirigent, vodio je horove, dirigovao je u Subotičkoj operi. Operete u to vreme su bile u modi mađarske operete, te neke koje sam ja kao dete tu i tamo privirio da to vidim i čujem. Ali šta znam, nekako je to bilo već tu. Otac je i kod kuće pisao aranžmane noću, kao one male lampice poljske koje se pričuste za klavir da se ne troši struja, pa da ne bude... se gube pare zato što pališ svetlo celu noć. Da, mora da se prištedi. I tako dalje. Onda, naravno, otac me upisao u muzičku školu kao i brata. Moj brat je Mihajlo Kovač. On je bio na televiziji. Jeste. On je 4 godine mlađe i on je isto išao u muzičku školu. Jedina razlika je među nama što je moj brat je u gimnaziji. Mogu si da biraš, da uzmeš jezika ovaj, onaj. Ja sam odabrao nemački, iako nisam ništa naučio, a on je usput odabrao mađarski, što je. I ja sad imam problema. Ja mađarski slabo govorim, a govorio sam ga odlično dok sam sa decom se igrao po ulici i tako, mislim, lopta i šta znam. I sad on prednjači jedan jezik više. Je li bilo tog rivaliteta i kad ste bili mali? Pa, nije. Ja sam bio stari 4 godine, onda sam izigravao malo mangupa. Pa jeste, u tom smislu. On neće nikada zaboraviti kad smo izlazili tako negde. Kao ja krenem sa drugarima koji su moje godište, ne znam, 15-16 godina, a on kao, ili mogu i ja, i majka kaže, ajde, idi sa batom, idi s ti. Onda mi krenemo, onda ja Miši kažem, e, nemoj sa nama, idi tamo, idi ispred tamo, kao zato što je bio manji. I on to nikad, uvijek mi spominje to, kao kako si mi to onda tretirao. Jeste se kasnije približili, u kom dobu je bio trenutak kada ste mogli zajedno da stanete u istom društvu? Pa, evo kako, prvo ja sam otišao u Sarajevo, a on je kad završio gimnaziju išao u Zagreb, u političku, ono, kako se to zove, škola. Akademija? Nije akademija, nekako. Dobro. Političke nauke. Političke nauke, da. To je išao i tako dalje. Ja sam ostao u Sarajevu. Posle smo se jednom prilikom u sledećih, recimo, 5-6 godina, on se doselio ipak u Beograd, počeo da radi u politici. I tu smo, naravno, već... Kao oformljeni ljudi. Pa da, mislim, poluoformljeni, da, u stvari... jer smo prošli neka iskustva i što se tiče i studija, i gradova, navika života, običaje i tako dalje. Ja sam stekao mnogo prijatelja u Sarajevu, stvarno. I jedan od spotova koji sam doneo se zove Uspomene sve će sjati kao dijademe. Pjevali su zaneseni kako svijet je mali. Pjevali o nekoj ženi koju nisu znali. Uspomene sve će sjati kao dijademe. Svaka će se mlado zvati dobro staro vrijeme.
čuje i kad sreli kroz godine tuge. Sve su mogli, al su htjeli da žive za druge. Tekst je pisao Duško Trifunović, koji je bivši Sarajlija bio, a ja sam radio muziku. I pošto je i on u Sarajevu živao u vreme 63. kad sam ja napisao veliki svoj hit, jedan od prvih, Četiri mladića idu s Trebevića. I jednom prilikom, još dok je bio živ, došao je u Novom Sadu, je jedno vreme živeo, došao je na neku moju promociju i stojao tamo sa strane, mi završimo promociju i Duško kaže, e, Konan, dođi da ti dam nešto i dam jednu kovertu ovako, ja rekao, neki novac mi je, zašto novac? Kaže, ne, kaže, to kad dođeš kući. I ja odem kući, otvorim i uspomenu je sveće tekst. Tekst, divan tekst, u kome se spominju Četiri mladića. To jest, da, neki mladići koji nisu više mladići. Tako da sam napravio jednu finu novu stvar. Je vam nedostaje Sarajevo, Sarajevo iz tog doba? Volim Sarajevo iz tog vremena, sigurno. Veoma i kažem, naravno, pošto su godine u pitanju, dosta je tih godina odnelo dosta ljudi, ali ne odnosi samo u Sarajevo. I su ta prijateljstva ostala da postoje? Nije vihor, kako da kažem, ratnih dešavanja? Čak i u onim situacijama kada je rat bio tamo i tako dalje. Ja sam znao da okrenem ponekad telefonom, čujem nešto, pročitam u Španiji, u novinama sam bio u to vreme u Španiji i okrenem telefone neke. Pitam je li tu taj i taj. Nije, žena mu se javi. Čuo sam da je ranjen i tako. Mislim, to je bilo. Onda sam jednom prilikom, pošto sam snimio jedan CD sa muzikom instrumentalnom koja je bila se skupljale sredstva za decu u Bosni i Hercegovini za vreme rata. I nekom prilikom kad je bilo na televiziji to i bile su mnoge izbeglice tamo u emisiji i tako dalje, onda je jedan čovjek bio tamo iz nekog austrijskog Crvenog krsta, kaže idem u Sarajevo i ispostavi se u pauzi da on živi u jednoj kući koju je Davor Popović iznajmljivao, mislim njegovi roditelji su iznajmljivali. I ja napišem jedno kratko ovako, dve rečenice. Davore, Kemo, znači Davor Popović i Kemo Monteno, držite se, s vama sam, onako, pošaljem to i super, oni se sećali stalno toga. Da, da. Ste jugonostalgični? Da. Jesu. Pa, to su uspomene, to su nostalgičan sam zato što je bilo lepo. Ko nije nostalgičan za nešto što je lepo? Da li je stvar okoline, prirode, ljudskih odnosa, sve. I onda kad samo se to otvore, te stvari, vrate se onako i kažeš, što sad nije tako više. Ali. Ali, ne možemo nazad. Ne bi komponovali lepe stvari. Znate, veseli ljudi pišu vesele pesme, ali... Ali su one malo nana, nana. Nana, nana, a... Tužne pesme su ipak one koje dirnu ljude na ovaj ili onaj način. Naravno, zavisi od teksta koji... Jeste vi najbolje pisali kad ste bili tužni? Pa, da. Da. Znao sam da... Razmišljao sam dobro, imao sam toliko ovu baladu, onu baladu. Znači, ja kad sam napisao koju pesmu? Koju, kad ih ima puno, pa to je dobro. Ti si mi u krvi. Ja nisam uopšte, kad sam je napisao i dao Čoliću, imao sam utisak, pa dobro je pesma, pa okej. Ispade, mislim, klasika. Večni hit. 35, 40, ne znam koliko godina. Ali u tome i jeste čar. Znate što vi ne znate kad nešto napravite, osim što uživate u tome dok pravite. To je najlepši trenutak. Onaj drugi trenutak je onaj čudan kad pesma izađe i ode od vas. Odjedan put se osjećate kao, pa jeste, to je moje, ali nije samo moje, sad je svačije. Tako da, naravno, sledeća emocija je ona prijatna kad primetite da 10, 15, 20,
30 godina, 40 godina, je pesma koju i današnji klinci znaju i pevaju i tako. Kako se danas osjećate kada čujete Ti si mi u krvi na nekoj od izvedbi? Pa u halama ovim velikim. Ponekad me Čolić zovne da gostujem, da ga otpratim da li Ti si mi u krvi ili one Podlugovi i tako dalje. I to sad u Zagrebu kad sam bio pre dve, tri godine, 18.000 ljudi je bilo. Sam pogledao sa scene kad sam izašao i pogledaš, scena je kao mravinjak. Nema ni jedno prazno mesto. Znači, to je to kad je 18.000, znači sve je krcato. I pogledaš tamo i onako kažeš, uf. Ovo sam napisao ja. Pa ne zbog toga, nego zbog toga što se osjetiš vrlo interesantno. Sad ti čuješ tu masu koja peva taj tekst, znaju, i tako, super. Kada ste pomenuli tekst, veliku pomoć, imali ste svoje supruge, spomenke. Spomenke, da. I to je bilo, da, kažete. Neverovatno, iz početka ja sam mislio da ona to još iz škole ima taj dobru lektiru, pa ne znam ovo, pa pisala neke pesme i tako, i mislim dobro, lepo. Međutim, kad se malo godine odmakle od tih prvih njenih pesama što je pisala, i to i kod Čolića je bilo neke pesme, koje je ona pisala, a ja komponova, kad se to malo vremenom odmicalo, onda sam shvatio da tu imam jako, jako dobrih tekstova. I zahvaljujući i njenim tekstovima, znate, ja sam recimo Ti si mi u krvi imao jedan drugi tekst koji sam ja probao da napišem. I to sam stavio u svoju knjigu, tamo ne mogu setiti sad, ne pamtim. Ali nije bio dobar tekst. Onda sam ja snimio čak to otpevo i zvao Cukića da mi otpeva radni snimak. Onda smo to snimili i onda i kasnije se smejali kako kako to zvuči i kako je bila pesma u određenju fazama. I onda sam ja zamolio nju da sedne i napisala. Kako ste se upoznali sa suprugom? Kako to, ona je bila četvrti gimnazije, a ja sam bio već, otko znam, koliko godina starije, 10 godina. Išla je u gimnaziju i tako. Negde usput smo se preko nekog koji išao s njom u gimnaziju i tako dalje. Međutim, nažalost, rano je umrla, ali to je život. 10 godina razlika u tom trenutku nije mala i u to vreme. Ne samo u to vreme. Uopšte, jel da? Mislim, i sadašnja supruga je isto 10 godina mlađa od mene. Ja ne znam, to je valjda neka... Tu se pronalazite, tu je neka ravnoteža. Da, da. Pričali smo pripremajući se za ovaj razgovor o tom spoju, dakle, odnosno, kako da kažemo, okrenutosti ka pravoslavlju i ka katolicizmu i nekako... Oca, majka, izvinjam se što upadamo reći, majka je pravoslavne vere, a otac je Mađar. Po ocu i roditeljima i tako dalje. I oni se upoznali negde 38. 9. Otac je otišao u Niš da bi se izvukao iz tog grada u Subotice koja je posle pala kad su Nemci ušli. Subotica je postala deo Mađarske. Do Novog Sada je sve bilo Mađarske. I onda se on naravno uplašio da ga ne odvedu negde na front i tako je otišao u Niš, upoznao moju majku Veru i zajedno su radili u nekom pio danas kod nas. I tu se majka čula da u zgradi u jednoj kancelariji ima jedan zgodan Mađar. Neke žene tamo pričaju u njene kancelariji. Onda je ona
to mi je pričala, kako je otišla, nosi neka akta kao taj, u tu sobu gde bio je otac radio i onda je ona ušla, dobar dan, onda je otac primetio, pa onda on sišao kasnije dole, da je ponovo vidi i tako dalje. 42. i eto ja. Da. I ime beše prvo Kornel, odnosno ideja da bude Kornel, pa onda Kornelije, pa od Kornelije Bata. Sve ima svoje. To je naravno, tamo kad sam već imao 25-30 godina, sam razmišljao, 42. godina, Nemci, rat, ovo. I sad rodim se ja u Nišu i sad dolaze poznanici, rođaci, majčini i tako dalje. I kako se zove beba? Kornela. Onako u Nišu u to vreme, mislim, meni je bilo čudno, njima, ne znam, niko mi nije prigovarao, ali pošto je bio dogovor, ako je muško, onda otac daje, ako je žensko, onda majka. E pa, muško je bilo, međutim, majka je uspjela da izvestuje, pošto je čula onda negde u školi, Kornelije Stanković, kompozitor, uglavnom horskih dela, ali muzičar, i onda zamoli oce i oni to dobijem novu. Preimenuju. Da, da, novu. A Bata odakle potiče? Pa, mislim, Bata i Seke. Aha, i kraće je, i naše. Pa da, i onda je bilo lako. Kako sam beba? Bata, baš je sladna, Batica. Da, da, da. Volite danas više kada zovu Bato ili Kornelije? Pa, ne, ima ove, Sarajlije me zovu Bato Kovač. To na jednoj ploči prvi put, taj ko je radio omot, ovo je napisao i producent kao Bato Kovač. Ali dobro, mislim, to je simpatično. Nišlije isto imaju čudan onako dijalekt koji... Kako izgledaju vaše, imate li uopšte stvaralačke krize? Jel postoji u vašem radu? Kažete da ste veliki radnik i permanentno, odnosno kontinuirano komponovanje i rad je negde vaša okusnica, ali... Kako izgledaju te krize? Krize? Bez temperature. Da, ali ne može se uvek stvarati, jel? Pa, ne to, nego... Ja sam imao ono što, to su te vežbe koje nisu fizičke vežbe, nego psihološke ili mentalne vežbe. Znao sam da svaki put kad odem u studio, čak ovde sam u Avala filmu imao jedan prostor gde sam lep studio napravio bio. U to vreme sam znao da dođem u studio, recimo u 9:30, ja inače rano ustajem. Sad već ustajem, ranije sam ustajao u 7, sad ustajem već u 6 i tako dalje. I onda ujutru dođem, kako dođem, uključim kompjuter koji je povezan naravno sa klavijaturama. Klavir, recimo, električni, uključim program za snimanje instrumenta i krenem da sviram. I sad ćete vi da pitate šta sviram. A ja ne znam šta sviram, nego samo sviram. Sviram i šta izlazi, to uključim i sve to snimam. Razumite? Snimate to što svirate. I kroz 7 dana, kroz mesec dana, a pošto to radim često, ne samo jedan put, nego nedeljno dva puta tako, sedim, dođem pa sviram, tu samo udaram datume, onda se nakupi to za godinu dana. Staviš te, recimo, 24. april i staviš to i imaš 4 minuta sviraš. Pustiš to. Znači svirate iz duše, idu ruke tamo gde... Gde hoće. Gde hoće glava, oko, osjećaj. Neka vrsta stvaranja, ali bez razmišljanja. Ja i dan danas to najviše volim. Znate, kad ljudi, kaže kompozitori, sad kao negde odete u neko društvo, kao, ej, ajde onu tvoju, kao, sad ja krenem da sviram. Oni kaže, pa ne, ne, pevaj. Pa rekao, nisam pevač, ne znam svoje tekste, zaboravim, mislim. Jednostavno, zašto bi ja sad morao da pamtim sve svoje tekstove? Onda rekao, krenite vi, pa ću ja s vama. I tako da i otpevam sa njima, naravno. To su mentalne vežbe, jer radi, kako bih rekao, radi i mozak, i ruke, i pokret, i jednostavno nešto iz vas izlazi. Nešto se oslobađa. Može da bude vrlo ružno.
Ali imate i danas lepih stvari, ružnih stvari, gadnih stvari. Imate i raspoloženja i emotivno može da bude užasno muzika prejaka, ubitačna, neugodna, ali sve to prirodno, jer svaki čovek može da bude i najlepši čovek na svetu, književnik, dobar glumac, ali isto u isto vreme može da bude lopov, ubica i tako dalje. Tako da, dve strane medalje. Da, tako da... U kojoj meri muzika vas leči, vaše raspoloženje, vaše stanje? Pa leči me, upravo, kažem vam, svaki put. Ja sad, recimo, za ovaj koncert koji imam 20. maja u Narodnom pozorištu, samo ću kratko da kažem, Udruženje kompozitora je oformilo jednu novu nagradu koja se zove Darko Kraljić i to se dodeljuje pod titulom Laureat popularne muzike. I ove godine sam ja dobio to i bit će dodeljeno na tom koncertu, ali sve ostale godine će imati naravno nove koji će biti proglašeni od članova od tog našeg udruženja. I sada stvarajući, odnosno spremajući se za koncert, kažete to je neki način i vaše lekovito stanje, jel? Jeste. Pa ne, ja sad svaki dan vežbam. Moram da priznam, često mi se događa da sviram, recimo, u aprilu u Beogradu. I tako sam napravio taj uvod koji je onako kao vežba tehnička u muzičkoj školi. Sad to tako i onda se sapletem negde. Čekaj, šta je ovo, nisam vežbala. Ma ne, to je sjajno bilo u onaj, kako se zove, ovde, Palilula, Parobrod. Ustanova kulture Parobrod, da. Tu smo imali jedno večer i sad i to smo, Cukić je. Kaže, ja ću to pevam u aprilu u Beogradu i tu krenem i krenem to da sviram i kluk, kluk, kluk i tu stanem. Malo publike to imam tu i ne može da stane mnogo. I ja tu kako sam kiksnuo, ja tu stanem i izvinjam se, sad ćemo ponovo. I drugi put, isto pogrešim na isto mesto i treći put, kažem, prođem. Eko, uspeo, aplauz, ono, pravo. Je li to znači da ste perfekcionista? Ako niste mogli preko te male greščice, kako kažem, da presvirate to, da pređete? Ne može, zato što sam to tako smislio da to ili tako treba se osvira ili nikako. Znate, tako da, ali dobro, mislim, pazite, malo to verovatno ide i sa tehnikom prstiju, znate, nije to sve jedno. Ja, recimo, imam problem ovde, okoštavanje ovde i tu. Znate, i to sad kad treba da svirate ovo, to kad uradite ne možete uopšte da dovoljno savijete. I onda vas boli svaki put. Ali nije to baš tako strašno, tako da ja više levu ruku koristim koja u stvari prati. A ova je tehnička još uvek. I šta ste rekli, jeste perfekcionist ili ne? Jesam. Pa mislim, to su iskusili svi koji su samo svirali u grupi, u kornoj grupi i tako dalje. Ona je bila u to vreme, 70. godine, kad smo postojali novine, to Kornelije, diktator, ovo, ono, Kornelije, ovo, ono. A kako vi vidite tu svoju osobu? Pa ne, ja sam... Mora da bude kako valja, jel? Pa, samo to. Ja sam i onda, kao i sad, ako s nekim sarađujem i... radimo na nekim pesmama, aranžmanima, tako dalje, vežbamo. Ja spremim kako to treba da bude i prenesem. Onda jedan od tih može, naravno bilo ko, da li basista ili gitarista, kaže, a što ne bi ovako tu? Ukoliko je to bolje od mog, ja kažem, istog časa, bravo, hvala. Pa razumete, zašto? Pa tako treba. Kažete za sebe, ja sam Vojvodina u malom, otuda i ta moja smirenost. Jeste smiren čovjek? Smireno pričate, ali kakav vam je temperament? Mene aljkavost i netačnost nervira. Više ja izgubim, kako bih rekao, Nerava zbog drugih, a ne zato što ja sebe nešto optužujem ili sam kriv ili šta ja znam. I kad to sve, takve stvari se događaju, onda kažeš, uff,
što moram da to prevaziđem jer to utiče na zdravlje. Ali ljudi, mnogo ljudi danas pokušava da, ne pokušava uopšte da izbegne loše stvari i loš odnos sa okolinom, čak i sa prijateljima zna da bude onda i saradnici. U svemu tu se dogodi svašta. Mislim, znači čovjek, to ne mogu da shvatim da sa nekim s kim sam sarađivao dugo i da ta osoba posle toliko godina i dalje napravi neki gaf ili neki nešto što nije lepo i onda sam razočaran na neki način. Kako sebi objasnite to? Pa ne znam. Eto, događale su se razne stvari tokom ovih godina, tako da očigledno da i vreme deluje na ljude u kojima se živi, vremena u kojima se živi, šta se sve događa, šta je sve bilo, šta će biti, svi smo nervozni. A kako vi svoju nervozu kanališete, smirujete? Pa ne znam. Znate šta, gledam televiziju, ali samo noću. Neke filmove i to, preskačem ove neke programe. Informativno dnevne prilike. Da, ali to ujutru pogledam. Ujutru to su prve vesti da vidim da nije nešto neverovatno bilo. Tako da... Ste mi govorili na pitanje vezano za nervozu. Nervozu? Kako? Stvaranjem, nekim hobijima? Ja ujutru... Šetam gore-dole po sobi. Pa dobro. Ne, ozbiljno. Levo-desno, levo-desno, levo-desno. Hodam. Onda pijemo čaj, kafu. E, onda ja odmah krenem nešto tog dana. Da li neke note prepisujem ili sednem za klavir malo, kratko. Noću znam da stavim slušalice. Nekad, retko, naravno nije to sad već neka bolest, pa da se probudim u 15:30, recimo. Kako sam se prudio pola četiri, šta sad, da uključujem televiziju? Ne, slušalicu i sviram. I ništa, lepo. Dakle, muzika je uvek tu. Pa jeste. Drugo, ponekad se dogodi da neki motiv se vrzma po glavi čovjeku i u stvari tokom spavanja, u stvari tokom snivanja ili snevanja, kako god da kažemo, i to radi, a ne da stvarno... Ne da pevate, nego i u vama muzik. Ja to čujem. I ako se dogodi to da nešto u 3, 3:30, pa probam, pa zapišem. Inače, snovi, ako ne zapišete, sve se zaboravi. To znate. Jesu nastale pesme iz snova? Ne. Posle sam u stvari ustanovio da nije baš to tako dobro kao što sam se oduševljavao za vreme stvaranja. To je vrćenje u glavi. Jer nisam ja to stvarao. Ako da sedim i sad ja to čujem, tačno vidim prste. Ne, nego se to vrzma, ta melodija gore-dole. Pa onda čak tu melodiju onda smislim i čujem i harmonije koje treba, akorde koji uz to idu. Potpuna kompozicija. Da. Pa onda ne, i tako da. Jesu postojale pesme koje ste komponovali da niste pretpostavili da će da budu tako dobre, da ste bili, kako kažem, dobro prihvaćeni hitovi, da ste bili možda i razočarani njima? Pa, kako da... Ne razočarani, pa eto, ova pesma baš i nije nešto. Pa ne, pa ima, naravno da ima i takvi. Mislim, je to... To u stvari shvatite kad prođe dosta vremena. Onda shvatite da nije to baš bilo to što sam mislio. Ali mislim, uopšte se, iako sam bio dosta kritikovan kao zato što smo morali i mogli bolje da sviramo nego što sam ja tu i tamo komponovao. I onda sam bio kritikovan zašto sam pisao hitove kao što je Trla baba lan. Ne znam, one... Kao to je nedovoljno ozbiljno, jel? Pa mislim, jeste. Pomenuli smo kritike. Kako ste reagovali na kritike nekada? Kako danas? Odavno sam ja to... Mislim, i to što sam rekao da su kritikovali zbog te jednostavnih pesmica koje sam pravio. Sa 37 godine, kad sam otišao u London na 2,5-3 godine, koliko sam bio, tamo sam razmišljao, imao sam neki onako osjećaj da... A što sam ja to radio? Nisam trebao.
posle sa 41, 2 sam rekao, halo, ja sam znao šta radim onda. To sam hteo, to sam uradio i to stojim iza toga. Ladno. Možete vi da pričate i dalje šta god hoćete. To je moj život, ja sam ga vodio tako u tom vremenu, sa 33, 4, 35 godina. I to je to. I ne bežite više od sebe. To sam bio. Pratio sam sebe. Po vašem iskustvu, po pričama koje ste slušali, oko čega se najčešće muzičari posvađaju i saradnje prekinu? Je li to novac, je li to sujeta, je li to nešto treće? Pa ne znam, mislim, nemam taj osjećaj da se između sebe mnogo svađaju. Da se raziđu iz... Recimo, ja imam razlaz u Korni grupi, kad je Topić bio, pa je otišao iz grupe. Ali se mi nismo svađali. Topić je u to vreme, pošto sam ja i u to vreme još uvek po neku veselu pesmu napisao i ove preozbiljne pesme, i on je rekao nekoliko puta, a i nije znao to da peva, recimo, kažem, tu neke, što sam imao te neke pesme, na sceni je stajao i gledao u pod dok je to pevao, mislim, recimo. Jednostavno, a onda je rekao to direktno meni, ne mogu ja tu vrstu muzike da ne volim to da pevam, nije mi to. Ja sam rekao, ok, slažem se, nema probleme. Zašto bi sad ja njega terao i na kraju je... A na kraju to i ako ne osjeća i to je... Pa jeste, pa šta sad, naravno. Pa mislim, ja sam to shvatao kao šalu i on nije očigledno bio šaljiv u to vreme. Mislim, ono da može da otpeva nešto i da se nasmeje i da napravi neki geg i tako dalje. I onda je jednostavno rekao, ja idem u Zagreb i pravim ovu, kako se zove, grupu njegovu što je napravio. Tako da, i to je razlaz, ali mislim, razlaz je bio i sa Čolićem isto. Jer ja sam njega video u Ambasadorima na televiziji, vidim jednog zgodnog momka, trči po sceni, dobro izgleda, visok je, peva lepo i pozvao ga u grupu. E, ali sam onda u to vreme počeo već da radim i te previše teške stvari, ne toliko za pevanje, ali koliko muzički aranžmani i tako dalje. Tako da to njemu nije isto ležalo. Čak u to vreme kada je on bio tu, mi smo samo jedan singl snimili. I na tom singli smo opet ovako veselu pesmu jednu snimili koju smo čuli u Zagrebu. Ona, ungaju tom kukavica, kuka, kuku. Pa da, da. I to smo snimili onako šaljivo. Ali kasnije ste sarađivali bez problema, mislim, velike stvari uradili. Jer smo se razišli, ja sam video da to njemu ne leži i on je znao da mu ne leži. Mi se uopšte nismo svađali. On je otišao u Sarajevo, radio sa Kemalom, Kemal mu dve udarne pesme napravio, onaj, sinoć nisi bila tu, pa ne znam, još jedno, dve. I neke nagrade dobio tamo. I posle dve, tri godine, posle Korni grupe, ja kažem, Čola, dođi da malo vidimo, da probam ja da nešto radim drugo. Što bi tebi ležalo i tako krene i to. I ništa, lepo smo se razvijeli. Dobro, sad on već komponuje i sam, tako da manje mene zove, ali... Nekad zapita za mišljenje o svojim stvarima koje radi. Jeste, jednom je pre jedno... 3-4 godine zajedno su došli ta njegova ekipa, pa kao da svratim, da čujem šta on to radi, pa međutim nije se dogodio taj miting, što bi rekli, ali ne bežim od toga da mu čujem i da kažem šta mislim. Od prve ploče koje smo radili ja i Zdravko, pa do danas, ja mislim da smo ih imali jedno 4-5, koliko smo imali. Četiri, evo vidiš, ne znam koliko sam imao i tačno. Radili smo mnogo i nadam se uspešno. O tom našem radu se već dosta zna kako radimo, šta radimo, ali neminovno je bilo i mi smo tome i težili da od početka u igru ubacimo i neke naše prijatelje koji bi nam pomagali i radili sa nama i tako dalje.
To sam rekao zbog toga što je tu i Goran, koji nam je negde od recimo, pretposlednje ploče pomagao. Goran je sarađivo i na prvom albumu. I na prvom, ja. Je, tačno, tačno. Ja, ja vidiš kako, kako se zaboravljaju stvari. Ovaj, od prvog albuma Goran imao već tamo jednu pesmu, ali smo posle počeli polako da ga obrađujemo i uvlačimo sve više ovaj, da sarađujemo. Na dva posljednja je bio aktivniji. To je jeste. Goran je uneo dosta ovako svežine i neke ovaj, zabave, kako on to kaže. Vezati, ugodno i korisno, jel, stari? Ja sa Kovačem volim da radim. Ovako, ukratko. Hvala, druže. Volim baš bilje da radim sa Kovačem. Prvo zato što Kovač zna sve ono što ja ne znam. Ja sam kao onako naivni slikar, a Kovač je kao... Tako da ako bi birao nekoga koga bi vodio... Napusti otak. Da, da sviram s njim, to je Kovač. Nisam ni ja od kamena, kad se takvamo vramena, vramena. Pitam mala u čem je stvar. Pomenuli smo, dakle, ovaj trenutno koncert koji pripremate i bilo bi dobro da još u ovom razgovoru pomenemo Biseru Veletalnić i, dakle, pesmu koja je trenutno vrlo aktuelna. Slušali smo i slušamo je u pozadini ovog razgovora i to je veoma trajna saradnja, kako da kažem. Jeste, jeste, jako dugo sarađujemo. Mislim, počeli smo tamo negde sa Milo Moje. Naravno, i ona ima, prolazi kroz razne faze i karijere i ja isto tako. Ali se uvek negde nađete. Iza ćoška sudarimo. Da. Ne, naravno, ovaj, sjajno to ona. Volim da radim s njom zato što, kako kažem, ona voli... prvo se, kako kažem, neće da prihvati neku čudnu ideju koju ja dam, rekom, vrisni tu malo. Ma daj, pusti kao ne. Onda na kraju kao uradi to i onda kaže dobro. Bio si u pravu. Da. Pa ne, mislim, ali to je saradnja. Na samom kraju svake emisije postoji segment u kome ja započinjem rečenice, a vi ih završavate svojim asocijacijama. Pa da probamo da vidimo šta ćemo Ajde. Da uradimo. Kao na primer, kada kaže muzika u meni je... Sve. Komponovati život znači? Zaboraviti note. A kompozitor života je onaj ko zaboravi note? Ili ne, nešto drugo? Ne, onaj ko dobro poznaje note. Sjajno. Sanjati znači? Uživati. Greške su? Svakodnevne. Porodica je? Među najlepšim stvarima. Svetu. I volao bih da... Da se ništa loše ne dogodi. Barem... Barem samo da ovaj, i dalje živimo, da smo zdravi i da... Ništa ružno se ne događa. Da sve bude da. Što bolje može biti. Jeste. Hvala puno na izdvojenom vremenu i da naučimo te note života našeg i da ih primenjujemo u našim lepim danima. Nije to teško. Korak po korak. Pa da. Hvala puno. Hvala i vama, poštovani gledalci, na vašem strpljenju, pažnji i čuli ste. Učinite vi neki novi korak u svom životu. Naučite vi neku novu notu vašeg života. Napravite iskorak, nešto drugačije. Budite dobro i vidimo se naredne nedelje u nekoj novoj, a pre svega iskrenoj priči. Prijatno večer.